Ja samo da vas pozdravim i da vam se zahvalim svima što ste došli i što ste popunili ovaj mali prostor, ali nekako je jako pozitivan. Naravno u ime udruženja Širokog Skaza i udruženja Tagaji. Mi smo srpsko-japansko prijateljstvo, a oni su umetnici, ali svi zajedno nekako smo se našli. Znate, ovo je izložba Midori Omachi, japanke, pa onda zato japanska umetnica, udruženje japanaca i umetnika, pa sad to nekako ide zajedno. Midori Omachi je devojka iz Osake, kontakt s njom je ostvaren preko interneta i tako nekako i najbrže i najlakše ide, tako da hvala internetu i modernim, ovom globalnom selu koje je napravio ovaj internet koji nam je omogućio ovako ovu razmenu ideja i kontakata i svega. I nadam se da Midori neće biti prva i poslednja, da će Midori nekako uspeti da proširi sve naše veze sa Japanom i da jednog dana oni dođu ovde i da neki naši umetnici ili japanolozi ili već ko ode tamo i da se cela ta saradnja nekako proširi i učvrsti sve. A evo, za početak, ova mala izložba, ovako skromno, ali radimo na tome da bude veće. Tako da hvala vam još jednom što ste došli. Uživajte ovim prelepnim fotografijama, ovo su vode, čini mi se, u blizini Japana i neki detalji koji su njoj bili zanimljivi u Japanu i ono što je ona doživjela i videla. Pa sad, eto, hvala. Možete ih kupiti za 100 dinara. Da, možete ih kupiti za 100 dinara i otvorena je, čini se, do maja. Do sredine maja. Do sredine maja, eto, tako. To je sve. Hvala lepo.